Pre nego što počnemo sa današnjim videom, molim vas da upamtite da je namenjen isključivo zabavi. Molim vas, ne zaboravite da budete fini prema svima i svuda u svom svakodnevnom životu, u prodavnici, na ulici, na pijaci, u gradskom prevozu, u apoteci i tako dalje. Takođe, vas molim da budete fini i dole u odeljku za komentare. Molim vas, ne pokazujte mržnju ni prema kome, nikada i nigde. Ćao, drugari! Dobrodošli na moj kanal. Ako ste kojim slučajem novi ovde, hvala vam što ste kliknuli na ovaj video i ako želite, pritisnite ono dole, crveno, s desne strane, dugmence, to jest nije dugmence, nego ono što piše crvenim slovima, jel te, prati ili subscribe i ono zvonce, cingelinge, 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 pa će da vam cingelinge, cingelinge, kad god ja nešto objavim. Zato, ostanite, rizikujte da čujete šta imam da kažem. Evo da ovako započnemo. Večeras pravim sa vama pidžama party. Evo, drugari, ja sam u mojoj pidžamici, u čarapicama, vidite? Znači, ništa šminka, ništa doterivanje. Samo je to košulja, nisam obukla gornji deo pidžame, iskreno, zato što se malo providi, pa mi je bilo neprijatno zbog toga. Inače, ovako, bukvalno, pidžama party. Meni je lepo ovde, moja kućica, toplo, vidite, u kratkim sam rukavima, napolju upeko minus, a ja uživam, uživam. A pola tri je skoro od ponoći prošlo. Evo, tačno je 2:28. Uživam, slušam muziku 80-ih, prisećam se detinjstva i pravo da vam kažem, mnogo mi je lepo. A posebno mi je lepo zato što sam dobila obaveštenja da su stigli neki komentari za neke od videa koje sam snimila prethodnih dana. I to posebno za onaj od sinoć, kada sam se nalazila s mojim bratom da pravimo minjažu. Ja njemu kahvu, a on meni duhan. Tako da, pošto ovo radim, najviše radi toga, kao što sam tako ja kad zabagujem, ja samo to uradim, to znate već, to sam već radila. Kad zabagujem, ja samo radim i onda i mogu da izgovorim tu neku reč gde sam zabagovala. Kao što rekoh na početku, da ovo je namenjeno zabavi i zbog toga želim na osnovu vaših komentara da se potrudim da vas uvek zabavim, nasmejem i da vam barem eto tih nekih koliko, izvinjavam se, koliko god to trajalo, 5 minuta nekad, nekad 15, nekad 50, ali gledat ćemo da to uvek bude kraće, jer onda je efikasnije, da to tako kažem, da vam uslišim, da to tako kažem, želju,
jer ste komentarisali vi, moji drugari, virtualni, jer ima par vas koji gotovo redovno komentarišete i što mi je jako drago, naravno, zato što su komentari vrlo sugestivni. Dajete mi sugestiju, otvoreno mi kažete da li ste se nasmejali, da li sam omanula ili šta god. Ne radim ovo zarad broja pratilaca, ne radim zarad palac gore, palac dole. Ne radim za to broj pregleda. Ja vas imam koliko vas imam, toliko će vas vjerovatno i ostati. Tu uvek dođe plus, minus, gore, dvoje, gore, dole, neko prestane da prati, neko se vrati ili šta već, nije bitno. Ali tu je uvek otprilike isti broj. Znači, apsolutno, možda ćete vi misliti da ja sad ovo izmišljam, jer kao si, da kažem, youtuber, jeli, to rade zarad toga da budu poznati, popularni, da budu, ne znam, da počne da im se monetizuje kanal, to jest da može da se uzmu šuške. E, ja sam daleko od toga, ja sam svesna toga i baš zato nisam prestala, nego i dalje vam ponekad nešto snimim. Nekad sam i ja, naravno, raspoloženija, pa zaređam par dana, 10 dana za redom, pa me nema 10 mjeseci. Ali, poenta je stvarno u tome da radim ovo da bih nekome od vas ulepšala minut, dan, pola dana time što će se nasmejati na neku moju šalu ili na neko moje lupetanje što mi padne prvo na pamet ili ne znam kako to da nazovem. Znači, komentari su bili u tom kontekstu da vam se više dopadaju komentari, pardon, ne komentari, da vam se više dopadaju klipovi koje radim na ulici, kada se šalim, kada vam pokazujem neka mesta i tako dalje, pa onda verovatno mi nešto privuče pažnju, pa onda izvalim nešto i tako dalje. I tako da, pošto rekoh, radim to da bih vas nasmijala i zabavila, i samim tim ja sama sebe tako zabavljam, rešila sam da napravim ovaj večerašnji pidžama party sa vama, da kao omaž jedan svim onim ranijim snimcima iz sobe, iz kuće, tematskim, gde smo filozofirali o ljubavi na daljinu, o muško-ženskim odnosima, bela laž, ima li laže, bele laži, da li kupujemo kese ili nosimo cegere, da li brinemo o ekologiji, da li bolje da budeš miran ili da lupiš šakom o sto, i tako dalje. Ne kažem da toga neće biti, jer vidim po vašim komentarima da vi komentarišete na taj način da više vam se dopada kad onako spontano ja izađem na ulicu, ne izađem spontano, nego ja izađem na ulicu, a spontano izvadim mobilni telefon i onda upalim snimanje, pardon, naravno, ne upalim, ne mislim ovako upalim, ne palim ga, to kažu ono,
u žargonu upališ, ne upalim, nego pritisnem onaj touch screen na telefonu, to jest ne touch screen na telefonu, nego pritisnem, brate mili, ono dugme rec i počnem da reckam. I reckam po ulici šta mi padne na pamet. I vidim da vam se to dopada malo više od ovog nekog mog, nazovi, filozofiranja. Tako da, rešili smo i vi i ja, jer kažem, ja vas stvarno doživljavam kao moje drugare i kao da sada vi razgovarate sa mnom i ja sa vama, posebno kad još i komentarišete dole, kuckate, kuckate, da li na računaru ili na mobilnom, kako već vi kuckate poruke, ja nabadam ko baba. Gledam onu decu u prevozu, ljudi moji, ja ne verujem o svojim očima. Za dve ruke i čaka, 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 piše poruku, piše poruku. Ja ne znam kako oni to uspevaju, ja ne umem života. Znam, u školi sam imala birotehniku, išla sam u ekonomsku školu, prvu ekonomsku, i učili smo ono slepo kucanje, ASDF je tako nešto, ide redosled slova, ja znam slepo kucanje, ali na mobilnom, to šta oni rade, kako oni kucaju brzo poruke, to je nenormalno. Ja mu ga dajem ono jednim prstom, pa još ono tanko, pa grešim, pa brišem, pa briši, piši, bri. Ma idi, ne mogu da smislim te poruke. Pozvoli mi kad mi neko kaže, aj napiši poruku. Joj, mozak me zaboli. Lakše mi okrenem telefon i uživo kažem šta imam da kažem. I aj vozdra raja. A ne ono, 8 godina mi treba da otkucam poruku. Bože, ja skrenula s teme potpuno. Oprostite, molim vas. Stvarno, potpuno digresiju sam napravila. Moram kratku pauzu, vraćam se brzo. Evo, vratila sam se. Naravno, vama to i nije u stvari bila pauza. Kratko, ali stvarno kratko sam bila. Naravno, po šta sam išla? Po Maramicu, jel te? Pošto je, šta, zima i ja curim, kao i obično. U želji da pratim trendove, šalim se, ne da pratim trendove, nego da pratim želje, čestitke i pozdrave od vas. I na osnovu toga što ste rekli, i komentarisali da vam se stvarno baš dopada to što radim kad radim na, što se kaže, ono, na blic, na moment, na trenutak, kako mi spontano krene nešto da se dešava na ulici, se ne dešava ništa, ja krećem negde i nešto mi padne na pamet, ajmo da snimam i kažem, već da ne ponavljam, ponovo pritisnem snimanje i ajmo, pričam. E sad, ja to inače interno za sebe i kad pričam sa društvom svojim, kad kažem snimila sam turističku turu, kad snimam na ulici, a u stvari, možda podsvesno to meni više i leži, jer ja sam studirala višu turističku školu i možda ima veze s tim, ja ne znam, kažem vam, jednostavno nisam neki filozof ili ne znam već šta. Uglavnom, da razjasnimo jednu stvar, ja jesam studirala višu turističku, ali nisam turistički vodič, jer da bi neko bio turistički vodič mora da bude licenciran, kao što su licencirani knjigovođe, kao što imaju licence advokati u advokatskim komorama i tako dalje. I naravno, to se plaća
to čak ne morate da završite kao ja višu turističku pa da budete turistički vodič, nego morate da zadovoljavate neke druge kriterijume i da onda se prijavite, platite, i to ne malu sumu, i onda polažete za turističkog vodiča. E, ja to nisam uradila. Ja sam platila jedan drugi kurs koji je, da kažem, sertifikat je prihvaćen svuda u svetu. To je Amadeus, operativni sistem za rezervaciju aviokarata, znači booking, hotela i rentakara. I to isto ni malo nije jeftino. E, znači, da ne pričam o tome, uopšte nisam ni mislila to da pričam, nego eto, opet neka digresija, opet sam se nešto nadovezala bez veze potpuno, ali nema veze. Vi me znate kakva sam i od vas, evo, kad u pidžami se slikam i u čarapicama, evo, hoćete še vam vidite, čarapice, čarapice, mice, čarapice, mice. Ove, od vas me nije sramota ni kada pogrešim nešto i kada lupendram i smandrljam nešto. Vi ste moji, bre, ja vas stvarno doživljavam kao moje prijatelje, drugare, prijatelje koje ne poznajem, a kao da vas poznajem na osnovu vaših komentara. E, zato što ste mi rekli u komentarima većina vas da sam vam, čak mislim da jedna osoba rekla da sam joj ulepšala dan. Ja se izvinjavam što ime nisam upamtila. Ne bih sada da kažem pa da pogrešim, nemam milione komentara, ali bez obzira, inače imena ne pamtim, takva sam, izvinjavam se, a hvala od srca na komentaru, ne samo toj osobi, nego svima vama koji komentarišete, svi komentari mi mnogo znače i mnogo više mi znače ti komentari, nego bilo koji like ili dislike ili broj pratilaca i tako dalje. E, da se vratim na ono šta sam u stvari počela i htela da kažem. E, pozdravljamo se sa sobicom, ne zatvaramo mi kafanu, biće klipova ili ti snimaka. Kad god kažem klip, ja pomislim na klip od kukuruza. Eto, verujte mi, zamislim kukuruz klip. Znači, kakav crni klip, nismo u Americi, Engleskoj ili gde već. Srbi smo. Snimak, video snimak. Znači, nismo zatvorili kafanu, da tako to nazovemo, pričaonicu, našu ćaskalicu u sobi, ali će je biti u manjoj meri nego što sam ranije radio. Znači, neću više da vas tlačim sa idejama mojim i sa mojim temama, da li je bolje ovo ili ono, kao što sam rekla na početku, jer vidim da vam je interesantnije kad spontano krenem da se švrljam po kraju i tako dalje, po autobusima, po pijacama, po avionima, kamionima i tako dalje. I onda je ovaj video večeras jedan omaž svim onim prethodnim video snimcima iz sobice i uvod u snimke napolje. Ja kad kažem ovako napolje, ja pokazujem ka prozoru. Vi to ni ne vidite. Ali, razumete, ja gestikuliram puno dok pričam. A kad gestikuliram, onda naravno šta radim, lataram. E, hvala Bogu, pa ništa ne lomim oko sebe. Ali, eto, volim da mlatim. Zato je bolje kad ja zapalim cigaru.
jer onda manje mlataram rukama. Naravno, nikome ne preporučujem da koristi cigarete. Naravno, prvo zbog zdravlja, jedino zbog zdravlja, najviše zbog zdravlja, a drugo, nemojte finansirati duvansku industriju, jer nisu zaslužili, truju narod. Ali, nažalost, ja imam tu nepopravljivu naviku, ne mogu da je se odviknem. Iako kažu da je svaka navika i odvika, kod mene baš to ne pali. Pali cigara, ali ne pali odvika. Znači, menjamo kurs, dragi moji. Od sada pa nadalje i u buduće. Boba, Boka, Božidarka, Bobana, Bobanka, Bobiška, Bobili, Boki. To su mi sve nadimci, verujte mi. Vaša časkalica. Prelazi u kvazi turističke vodiče. Za one koji možda ne znaju šta znači reč kvazi, pritom ne podsmevam se nikom, ne rugam se nikome, samo kažem, ima možda nekoga ko ne zna šta znači kvazi, nije kvazi modo, nego kvazi znači nazovi, znači nazovi turistički snimci, turistički vodič snimci, jer nisu pravi turistički snimci, nego će biti nazovi ili kvazi, oni će preovlađivati u budućnosti iz razloga što ste vi to tražili. Jej! Juhu! Jupi! Ja sad sam se sedla kad sam ovako rekla. Sjetiš se onog nenormalno dosadno, ne nije dosadan on kao on, nego su oni dosadni što ga puštaju non stop, onaj glupo dosadni film, ono bre, Boba i Marija, ono, ma znate, oni dvoje, momak i devojka, što su se zaljubili u srednjoj školi, on je Boba, ona je Marija, ona je iz fine porodice, gde je otac neki lektor, ne znam, fakultetski, obrazovan, ne znam šta, a njemu je čale neki ono gastarbajter koji po švabi popravlju veće šolje. I naravno ima milijardu delova. Evo, u nekim tim početnim filmovima ima njegova keva koja je isto žena sa sela i ona kad igra neko kolo viče ja, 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 ja. E tako sam ja sad se viličila na tu glumicu. Ovo je blesavo potpuno. Meni bar, vama možda nije. Izvinjavam se. Znači, pozdravljamo sobicu za neko vreme. Iako je logičnije da zimi snimamo u sobi, a leti napolju, a pritom još ja ne volim baš nešto da se smrzavam preterano i smrznuće mi se ruka kad budem snimala. Pa znači neće dugo ni trajati. Prelazimo napolje. Idemo u obilazak Michigana, naravno. Ima još mnogo toga što vi niste videli u Michiganu, verujte mi. Vi koji niste iz Michigana. Mislim na Mirjevo. Ne mislim na Michiganu u Americi. Dobar dan. To sama sebi u stvari kažem. Vidjet ćemo gde će noge da me odvedu, tamo će da i kamera zabeleži dešavanje. Kao što će zabeležiti da li sam sama ili sam sa nekim ili već šta god bude, ali da naravno uvek ću se truditi da to radim. Kao i do sada, izvinjavam se, ali ja kijavicu dobijem odmah čim počne zima. Što znate već? Znači, snimat ćemo se na polju, ali
samo kad je spontano, kad je meni nešto tako kliknulo u glavi i kvrcnulo, jer je meni večito kvrcnuto u glavi, ali kad mi baš kvrcne, onako kvrc, onda idemo na rec i ajde, bobo, časkaj, časkaj sama sa sobom, pa ko te gleda, gleda, ko te ne gleda, ne gleda, ali ima bar jedna i po do pet i po osoba koje će se barem na jednu moju neku ludačku, možda i izbledelu foru nasmejati. Eto, to mi je, to je meni cilj, da barem nekom od vas izmamim osmeh na lica, pogotovo posle ove odvratne 2020. godine, gde su nas bombardovali sa ružnim vestima i ne želim da pričam o tome uopšte više. Rekla sam u jednom klipu šta mislim o tome, više neću da spominjem, nego samo veselo, veselo, veselo i veselo. Znači, šta god, ako snimam i padnem i razvalim se kao, ne znam, porcelanska lutka, i to ću da vam snimim u momentu ako padnem dok snimam i izbacit ću bez blama. Ne, samo nek ide život. To sam vam već rekla. Živite u sadašnjosti. Živite. Živite život. Živite život, jer život je jedan. Nemojte da kasnije žalite za nečem. A to vam kažem iz ličnog iskustva. Tako da, sad sam ga malo ozbiljala, ali nisam preterano to toliko ozbiljno rekla koliko sam vam iskreno rekla, jer tako mislim i osjećam. Da, polako privršavamo kraju. Ovo je sada bila jedna pauza, filozofska pauza, da kao se mislim neku pametnu rečenicu za kraj. Nemam pametnu rečenicu za kraj, jer sam vam sve rekla. Volim vas najiskrenije, zato što mi pokazujete kroz komentare da vam je stalo do onoga šta radim. I zbog toga, i samo zbog toga, što želim da vas nasmejem, da vam udovoljim, od sada pa u buduće više ćemo se družiti spontaniška, na uliciška, nego u sobiška, da bobiška, filozofiriška. Stoga, još jednom, stoga i stoga, i da sad ne kažem šta mi pade na pamet. Dragi moji drugari, ljubim vas puno, od srca to mislim. Pozdravljam vas ali ne do neba i nazad, nego do Mlečnog puta i nazad. I vidimo se na ulici u nekoj ležerno opuštenoj spontanoj situaciji. Ćao!